da ako Kino bude režisar, da će biti... Sad, kad je već izabran, ajde da ispoštujemo to. Da, to sam htjela da kažem. Kad su već i Maca i Nena, svi su, naravno, znači, ispoštovali... Naravno, budemo uvek, brate, gol, ajde budemo ispoštovali. Svaka čast i tebi, Njoj, što ste prešli preko vaših problema. Jelena... Je tako kako je bilo, s tim što sam ja još upućena bila, ja sam se toliko izervirala da sam otišla tog trenutka u Rajski vrt. Mene je užasno, to i tek sada dolaze to upravo što je u pismu Mića navedeno, frustracije, i to sad ću ti kažem iz kog razloga. Ja sam ušla u vrt i rekla sam, Kiju, čemu je tvoj problem? Da ti napadaš slobu koji je scenarist i sve sabotiraš da bi mi... A onda je ona ovako meni rekla, vidiš ove papire, a pritom priča sa drvetu, kao display, vidiš ove papire, to je Slobodan pobacao. E, na to sam se ja još više... Sloboda je napisao. Da, na to sam se ja još više iznervirala, rekla sam, boli me ugo za tebi, za slobu i za te stvari, šta se hvataš toga ako znaš da je Slobodan tu i da može da bude frka. Znači, vjeruj mi, znači, kako je danas ona kao da je to namjerno radila, samo da bi sve to bilo tako. Meni je pun kurac više njenog sabotiranja, ti si ovo, ti si ono, ti si vamo, isto tako. Dečko se ograđivao danas bio, bežao, Luna je na kraju devojka pobesnela, nije pristrasno s ovog puta, samo sam za to da upravo Kija, da sam znala da će Kija da bude ovo, i tekako bi digla ruke da budem protiv. To je moja više. Ali sada ću da ispoštujem sve što kaže i...